Dobro večer, deco. Ovo je pumpica za ono što vas ne zanima. Večeras ćemo ispričati jedan vic za sve naše drage privatne fanove. Uglavnom, vic je sledeći. Leti euro sa visina na dolar. Naravno, kako bi letao. I sarao bi se vic. I letao ga. I ugleda crva dole na zemlji. Stara deca pije lekove, sad nije to, nije uzela kako treba, ali oprosit ćete, ne obraćate pažnju na ovaj panoj za mene. Uglavnom, leti orao i vidi crva i kaže, a, super večer, mrtav sam gladan, moram da ga pojedem. I ovaj silazi dole i prilazi crve i kaže, a, crve, gotovo si, sad ću te pojedem, gladan sam i sve to. I onda, stara se dalje gubi. I crv se naravno, naraguši, on koga pogleda i kaže, znaš ti ko sam ja? Ja nisam za jelo, ja sam veliki zmaj. Imam veliki rep, imam krljušt, imam one bolje što imaju oni dinosaurusi i sve one, znaš, iz od doba Jure. Ja sam veoma opasan, ja bljujem vatru, ja mogu da te pojedem. Ne bih teo mene da pojedeš. I Jura ostane ovako zbunjeno i kaže, pa zašto crve tako izgledaš? Odnosno zmaju. A crv stane ovako. To je, deco, to. Mi vam želimo mnogo lepih, toplih pozdrava. Izvinite što je Sara iza mene. Ne, nismo to što mislite. Hvala.